Wiecie, że to wiecie, że już będę Dragi roditelji i prvaci, dobrodošli u osnovnu školu Kirilo Savić. Za vas smo pripremili prigodan program. Roditelji, ne brinite, vrlo brzo će i vaša deca učestvovati u priredbama, sportu, takmičenjima, a neki novi prvaci će sedeti na njihovim mestima. Budite strpljivi, razumite i volite ih, to je sasvim dovoljno. Mali prvaci, ne bojte se škole, ona će vam pružiti mnoga zadovoljstva, druženje, učenje, razgovore, igru, znanje. Svega ćete se rado sjećati kada iz nje pođete dalje. Na početku vam drugari dobrodošlicom žele srećan početak školovanja. A pesmu, kad đak zna šta hoće, možete i vi da pevate sa nama. Uživajte! Dobrodošli mali đaci, dobrodošli svi prvaci, nek vam svaki novi dan bude lep i nasmejan. Školska zgrada povelika, puna đaka, nastavnika, hodnika i kabineta, tabli, slika i karti svijeta. Nestrpljivo očekuje da graju prvaka čuje, da upozna nove đake, sva imena, sve prvake. Sreću svima da zaželi, da veseli, hrabri, smeli. Svakoga dana stiču znanja o slovima i brojkama, o muzici i slikarstvu, o druženju i drugarstvu. Dobrodošli mali đaci, dobrodošli svi prvaci, nek vam osmeh krasi lice, a petice knjižice. Sa vama u školu krenuli vaši kusini ljubimci i ostale životinje. Čućete od drugara koji vam to objašnjavaju recitalom kakvu kome knjigu. Imamo i jedno ljutito meče koje ne voli da spava. Razmislite i vi da li volite da spavate ili ne i kako se tada ponašaju mame, tate, bake. U ovom delu programa Maša i Mina će nas vratiti knjigama iz kojih možemo sve da naučimo, jer sve u knjizi piše.
đjak kome kakvu knjigu. Zamislite kad bi svi u školu pošli, i oni što trče na četiri noge, i oni što ih nose krila. Kakva bi to čudna škola bila, a kakve bi im knjige tek morale biti. Jeli, maco, knjigu bi trebala i ti? Da, za me i mog sivoga kolegu, treba knjiga u kojoj sam miševi ledu. A ti, beli golubane? Meni takvu knjigu gde je svako slovo zrno pšenično i zrnice makovo. A ti, Meda Brundoviću? A meni knjigu gde je svaki red mirisan i sladak med. A ti, Sova na Čabdio? Pa znaš da po mraku čita teta Sova, zato crnu knjigu i svetleća slova. A ti, Rača na Tražnjače? Meni trebaju samo knjige Daške, gde su reči i slova u natraške. A ti, Zeko Zekoviću? Moja knjiga, to mi je davna želja, da imam listove od kupusa i kelja. Za takve knjige ne vodite brige, sve ćete dobiti, čim na hrastu počnu prvi šarani da rastu. Ljutito meče, mjesec obuko čizmice žute, oblaci obukli plave kapute, pa cele noći nebom jezde. Dole u šumi jedno meče, zamišljeno već treće veče, gleda u zvezde. Meče se ljuti već treći dan, što ga teraju u zimski san, i zamišljeno stalno čuti. Tata se ljuti, mama se ljuti, a meče čuti. Odjednom meče ljuti to reklo, šta ga je peklo. Neću da spavam, neću i tačka, što one spavaju zec i mačka, i ptice iznad naših glava, zašto ne spava? Pa onda tiho, tiho reče, baš mi je krivo što sam meče. Sad mama ćuti i tata ćuti i svi su strašno zabrinuti. Meče se ljuti. Uzeću, kaže trotinet, ide među decu, među svet. Neću da spavam, neću i tačka, što ne spavaju zec i mačka. Mesec obuko čizmice žute, oblaci obukli plave kapute, pa cele noći nebom jezde. Dole u šumi jedno meče, zamišljeno već treće veče, neće da spava, gleda u zvezde. Sve u knjizi piše.
to služi, a ja bih da znam svašta, jer ne može sve mašta, pa stranice ustam čitam, jer dugo se nešto pitam. Koliko brzo raste trava, da li je šarga repa zdrava, koliko je to more slano, što se jutro budi rano, koliko je to mokra voda, da li decu nosi roda, kako cveće to miriše, u knjigama sve baš više. Nećemo da zaboravimo ni roditelje. Deco, i oni imaju tremu. Dragi roditelji, setite se vaše škole i školskih dana. Deca će učiti, spremaće se za život, a učitelji će se potruditi, baš kao i vi, da i prvi dani školovanja ne budu teški. Roditelji prvaka, Ema i Vera vam baš to poručuju. Na kraju, razveselite se sa nama, slušajte swing bajku i uživajte u ritmu i energiji naših učenika. Roditeljima prvaka, nije baš za svaku mamu ili tatu trenutak lak kad dete pođe u školu i postane pravi đak. Mnoge brige sumnje muče roditelje svih prvaka. Da li će se dete snaći? Da li će škola biti laka? Jel će biti puno muke da se uče brojke, slova? Da li će se lako sklopiti prijateljstva nekad? Ne brinite roditelji, ovo je sada srećan čas. Deca vaša dobijaju učitelje pored vas, da ih pravim putem vode, da učenje lako bude i da vama pomoć pruže da stvorite dobre ljude. Zato sada i mi čestitamo, zato sada i mi šaljamo dobre želje i radost samo. Roditeljima prvaka od sveg srca čestitamo. Kralj, najmađem sino da dašta, mlači se tate da ubije zmaja. Ove na to ko su reče ne da radim tata. Zmaj mi je uzeo brata pa brata, svaki 20 leta eto zmaja na vrata. To nije normalno tata ako nisi znao, to niko osim nas više ne radi tako. O, za te nije sram, na obraz mi bacaš kralj. Idi da piješ, idi da gineš, ovo je vasta naše kruge plan. Dobru pogibelj uvek se nađe znaj. Svoj naopak
tako, tako, a ti bi rasaš da mom samo, al ček slede malo vamo, to ne biva tako sa mnom. Ja te lavem ovde ima da se radi, Bog me i ti ćeš da radiš, a ne da pričaš i budeš glavni. Umesto param braća, nima da bude cakom braku, ba će zmaj da prati kartu, da dođe i vidi bajku. Tako se pobeđuje i spasava stvar, i svi će mi reći kralju, koji si ti car? Da ste vidjeli da je u školi lepo i zabavno i da vam sutrašnji dan neće biti stresan. Mi učenici, kao i svi zaposleni u školi, želimo vam sve najbolje u predstojećem školovanju. Sada će vam se obratiti direktorka škole Nevenka Milošević, koja će pročitati učenike po odeljenjima. Posle toga ćete sa svojim učiteljem i učiteljicama otići da upoznate učionicu u kojoj sutra kreće vaše obrazovanje. Srećno! Dobar dan svima. Hvala mojoj prethodnici Đurđi. Bila je izuzetna. Hvala deco što ste ovako predstavili našu školu. Vi ste već sve rekli. Meni ostaje da kažem dobar dan prvaci. Od danas ste đaci naše škole. Dobrodošli, dragi prvaci, poštovani roditelji, u našu i vašu osnovnu školu Kirilo Savić u Ivanjici, koja je danas, a i svakog dana od danas, širom otvorila vrata za sve vas. Neka vam je srećan početak školovanja. Hvala. Ovo je poseban dan, svečan dan za pamćenje. I svako od nas, kolega, roditelja, pamti svoj prvi školski dan. Danas ćete upoznati svoje učitelje, nove drugare, učionicu i već ovako plavo nebo i sunčano nebo govori da će to biti jedan lep i uspešan početak. Pozdravljam vas u ime celog kolektiva naše škole, svih zaposlenih koji će pre svega učiniti sve da vi u školi budete najpre sigurni, odnosno bezbedni, ali da budete i zdravi. Tek posle toga svaki dan usvajat ćete nova znanja, slova, brojke i sve ostalo. Ja vas pozivam da od početka budete vredni,
radni, da pomažete jedni drugima, da poštujete i slušate svoje učitelje, svoje roditelje, i onda neće biti problema. Želim vam da od danas budete uvek tako nasmejani, lepi, bezbrižni i da vas sreća prati u životu celom školu. Mi ćemo svi biti tu uz vas, da vas razumemo, da vas podržimo, da razgovaramo, jer vi upisujete osnovnu školu upravo u ovoj školi Kirilo Savić, koja postiže izuzetne rezultate. Nadam se da ste to već videli. I mi se ponosimo pre svega vama, našim učenicima. Danas, kao što mi je moja koleginica Đurđa ovde za mikrofonom rekla, u mojim rukama su spiskovi i ono što je za vas mnogo važno danas, a ne bi trebalo toliko, ko će biti učitelj. Nemojte se opterećivati time. Moje kolege, njih petoro, su izuzetni učitelji sa iskustvom. Svi oni podjednako su brižni i nemojte brinuti, imat ćete itekako dobru saradnju sa svima.